Stavimo veže od dinjere, mama ih pomerila od kiše. I stavljamo to ovde. Ključimo. Stavimo se pa ovde. Može ovako, sve će biti još. Ko? To? E, malo vas dok nema problema. A ne. Sad ću jedan vidim s direktom pa se javim, ajde, sad ću jedan javim pa se čujem, ajde. Da ste snimili kad je bilo u cvetu, super je bilo, ali sad je već prosto. Živjeli, pozdrav!